Kako to svaki sastav koji napišem, on je uvek za dvojku? Kako je mogu nikad izvući neku bolju ocenu? Ćao, ti gledaš Sovicu bez puškica, a u današnjem videu pišemo sastav. Jej! Hajdemo redom, hajdemo po koracima. Šta je prvi korak? Prvi korak je, naravno, čitanje. Dakle, ne možemo pisati dok ne čitamo. Gledaj da čitanje postane tvoja dnevna rutina. Ono što je moj predlog je da recimo pre spavanja čitaš. Umesto što ćeš gledati u telefon ili gledati TV, uzmi knjigu. Mnogo ćeš lakše zaspati, a svakako ćeš stvoriti tu naviku da pre spavanja obavezno pročitaš par 5 stranica. To je neki minimum minimuma. Bilo bi super kada bi mogao da čitaš recimo 20 stranica pre spavanja. Drugi korak, ideja. Dakle, iz tog čitanja se u nekom momentu rodi ideja. Svakako ta ideja ne mora samo da se rodi iz knjiga koje čitaš. To može da bude, recimo, posmatraš svet oko sebe i stvori se ideja. Posmatraš ljude, njihova osjećanja, ponašanje, posmatraš prirodu, takođe možeš da se setiš nekog događaja. Sve su to stvari koje ti pomažu da stvoriš neku dobru ideju za pisanje. Šta je treći korak? Treći korak je, naravno, plan. Ništa ne možemo bez plana. Super bi bilo da pre nego što napišeš sastav konačno, imaš jedan papir na kom ćeš napisati u uvodu mogu da napišem otprilike to i to, u razradi to i to i zaključak, da bude neka poenta svega. Dakle, zaključak je neophodan, čak bi trebalo da bude malo duži od uvoda, da bi se poentiralo na kraju, jer ti tim sastavom želiš nešto da pokažeš, želiš da kažeš neko svoje mišljenje, da iskažeš nešto, dakle, zaključak je veoma važan, nemoj da to bude jedna rečenica. Takođe, šta je važno? Važno je da sastav ima tu neku kompoziciju koja je celovita. To znači ovo da ima uvod, razradu i zaključak. Zato je dobro da napišeš plan. Zašto je dobro da napišeš plan? Da ne bi promašio temu. Dakle, gledaj obavezno koja je tema i da taj plan koji praviš ima veze sa tom temom, da je ne bi promašio. Promašena tema, ocena 1. Dakle, vodi računa. Četvrti korak, pisanje sastava. Dakle, kada si lepo sve složio misli u neke kratke teze, može da krene pisanje. I onda pišeš rad. Takođe, šta je važno kod samog pisanja? Obavezno kada završiš rečenicu, pročitaj šta si napisao, kroz recimo nekih 5 rečenica zapravo, ne moraš posle svake rečenice, ali napišeš 5 rečenica pa pročitaj šta si napisao. Dešava se naravno da je rad napisan onako u dahu, što bi se reklo, izjedna. I onda naravno nećeš da se vraćaš ako si već toliko inspirisan, ali bi bilo poželjno da kada pišeš po tom planu da se posle određene rečenice zaustaviš, pročitaš to što si napisao, da nastaviš dalje. I peti, poslednji korak za odličan 5 jeste ispravljanje grešaka. Dakle, kada napišeš rad, ponovo pročitaš, pregledaš da li ima pravopisnih i gramatičkih grešaka prvo, ako se potkrala neka stilska takođe, i ispraviš te greške. Nakon ispravljenih grešaka čitaš ponovo rad, zašto? Možda se još neka greška potkrala, pa za svaki slučaj nemoj da brzaš. Naravno, dešava se da zvoni onog momenta kad ti završavaš rad i da nemaš vremena za čitanje, ali ako se tako nešto desi, ništa strašno, nećemo da paničemo oko toga. Svakako, ako imaš mogućnost da pročitaš rad, nemoj taj korak da zaobilaziš. I šta je ono za kraj što sam htela da kažem i da napomenem, jeste koje su to najčešće greške koje učenici prave i da ih izbegavaš obavezno. Svi ljudi, pa tako i ja. Već viđeno, već toliko puta pročitano, izbegavaj to. Dakle, u redu, svi ljudi, pa tako i ti, ali postoji sigurno neki bolji način da započneš rad. Takođe, ako stalno počinješ rečenicu sa ja, bude malo, bode oči. Tako da nećemo započinjati stalno rečenicu sa ja, naravno možeš nekad započeti sa ja, ali gledaj da se to ne ponavlja prečesto. Takođe, gledaj da ne ponavljaš jednu istu reč stalno.
jer kad pogledaš posle toga čitav sastav, kad ga pročitaš, vidjet ćeš da se ta reč konstantno ponavlja i narušava lepotu tvog rada. Izbegavaj ta bespotrebna ponavljanja, izbegavaj naravno žargon, osim ako je to neki dijalog koji ti hoćeš da tu sad predstaviš, ali generalno izbegavaj žargon. Takođe nemoj da najavljuješ. Danas ću vam pisati o, pa nećeš ti da vodiš dnevnik, pa sada nekom najavljuješ šta ćeš pisati. Tako da to su sve stvari koje treba da izbegavaš. Nadam se da ćeš posle svih ovih instrukcija da napišeš jedan super sastav. Napiši i pošalji nam da vidimo da li je to dobar sastav, da li je to dobar rad. Svakako se subscribe-uj, uradi naš kviz i vidimo se u nekom sledećem videu. Pozdrav!